Ipak se već igra dalje. Pjaca, dribla Pjaca i šutira, gol. Vodi Dinamo, 32. minuta. Marko Pjaca pogađa. Da li je ovo početak kraja Karabaga da bi mogao u grupnu fazu Lige šampiona? Fenomenalan gol postiže Marko Pjaca. Interesantno što je dao gol i u prvoj utakmici u sličnom trenutku, tada u 29. minutu, sada u 32. Stvari se komplikuju za Karabag, sada je 0-4 ukupno gledano. Evo kako je sve to počelo. Sami Mae izneo loptu. Onda Kulenović, pa Petković, Sučić. Lopta stiže do Pjace koji unosi loptu unutra i šutira levom nogom u dalje ugao. Daleko su bili fudbaleri Karabaga. Dobar je sada ovo pas za Sučića. Sučić šutira 0-2. 0-2, šta se ovde dogodilo Karabagu? Autogol Mateusa Silve. I navijači Dinama verovatno mogu da počnu da slave plasman u UEFA-inu ligu šampiona. Mnogo sreće ovde imao Dinamo. Uspeo je to da zaustavi Mateo Škohanski najpre, ali lopta se odbila od Brazilca i sada jednostavno ne možemo više govoriti o bilo kakvim nadanjima za simpatizere Karabaga. Očigledno da će Dinamo ići i po duplu pobedu i da će se maksimalno zadovoljan vratiti u Zagreb. Poslednji napad Karabaga, da li je konačno vreme za gol? Džafar Golijev, ovako ne. I to je to, mogu da slave navijači Dinama. Zagrebački klub je u UEFA-inoj ligi šampiona.